jeste, u narednih 15 minuta razgovaramo, pretpostavljam, sa trenutno najintervjusanijim direktorom javnog preduzeća, zato što su u javnom komunalnom preduzeću Parking Service stalno dešavaju neke akcije, stalno se radi na tome da funkcionišu bolje, efikasnije, por sve nas ko korisnike njihovih usluga kvalitetnije. Zato je danas sa nama gospodin Andrija Čupković. Gospodine Čupkoviću, dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Zaista vas često viđam u medijima i uvek imate šta novo da kažete i uvek se nešto novo dešava u vašem komunalnom preduzeću. Nekako smo sad došli do polovine godine, vreme je da napravimo neki mini presek. Koliko ste zadovoljni postignutim rezultatima do sada? Pa uvek može bolje, mi se trudimo da stalno sa nekim inovacijama građane obradujemo, radimo na tome, to je mukotrpan rad, ali nadamo se da to građani primećuju, što je nama najvažnije. Da, naročito je teško obradovati s obzirom da nekad vaše preduzeće vezujemo i za one, da kažem, manje prijatne stvari kao što su doplatne kazne, ali vi ste i za to našli rešenje. Evo, u toku je jedna ozbiljno dobra akcija po nas koji ne poštujemo ove propise, pa postoji način da snosimo manje konsekvence. Pa ne bi se složio baš da ne poštujemo, poneki ne poštuju, mi imamo i razne analize gde pokazuju da samo par procenata građana ne poštuje plaćanje parkiranja u Beogradu, a da ogromna većina to redovno plaća kada se parkira. Ali, evo i za njih rešenja. Ali evo, postoje ljudi koji nenamerno, znači, zaborave, koji ne produže na vreme parkiranje i mi smo uveli od 2. juna, krenuli smo sa jednom akcijom, doneli smo odluku. Znači, ovako izgleda nova dnevna karta koja je juče počela. Hteo bih samo da naglasim da ona ne važi retroaktivno, ona važi od juče se sprovodi. I od juče će, nadam se, malo manje biti nervozni građani koji na svom vozilu dobiju ovu dnevnu kartu, jer će imati mogućnost da u roku od 8 dana izmire sa 50% popusta. Znači, umesto 1870 dinara, od 2. juna, ko plati u roku od 8 dana, cena je 935 dinara. To ne znači da smo mišli u pravcu da punimo grad tako što će građani moći da se parkiraju po ceo dan. Mi smo svesni toga da nema dovoljno parking mesta, na tome radimo kako grad Beograd, tako i mi kao parking servis. Fluktuacija vozila je velika u gradu, nama je potrebna velika izmenjivost na parking mestima, to je veoma važna stvar i zbog toga su uvedene zone. Također bih rekao da zone nisu napravljene da bi ljudi stajali, parkirali se po ceo dan, već zbog toga postoje tri vrste zona u kojima građani u centru grada mogu da se parkiraju ograničeno. Zone su pre svega napravljene zbog građana koji žive u gradu Beogradu, koji žive u centru grada u zoniranom području, jer da nema zona, sećamo se vremena kada zone nisu postale, građani nisu imali gde se parkiraju. Oni plaćaju naravno po povlašćenoj ceni, ta cena je 457 dinara na mesečnom nivou, a građani koji se parkiraju na sat, dva ili tri, oni plaćaju po ovim drugim cenama. Nadam se da smo na ovaj način obradovali građane, da smo uspjeli da na neki način umanjimo tu nervozu koja je postala zbog te cene dnevne karte, ali bih hteo da kažem da smo to uspeli danas da uradimo, jer mojim dolaskom u preduzeće ja sam zatekao dug od 1.000.000 eura u parking servisu, što mi u tom momentu bilo neshvatljivo. Posle godinu dana rada mi smo imali 7.000.000 eura, ali ne 7.000.000 eura papirološke kao što mnogi naprave, nego to realno je pratio taj cash flow, odnosno novac na računu. I danas smo u mogućnosti da građanima izađemo na ovaj način u susret, barem da im olakšamo da na jedan lakši način, jeftiniji, plate svoju kartu u roku od 8 dana. Vremena su teška, građani teško žive i mi ćemo se truditi da u narednom periodu pružamo bolju uslugu, ali isto tako ćemo se truditi da olakšamo građanima sa mnogim povlasticama. Podsjetio bih da smo prošle godine, iako smo tada imali tu dobit od 7.000.000 eura, na mnogim parkiralištima spustili cene, u mnogim garažama spustili cene, znači sve centralno gradske garaže imaju niže cene, neke čak i do 85%. Pokazujemo da imamo neki drugi pristup, pratimo politiku grada, to je politika grada i nadamo se da to građani i primećuju. Da, i evo sad dok slušam parametre koje pominjate, niže cene, bolji uslovi za građane, a vi poslujete sa dobiti i to visokom dobiti posle samo godinu dana. Da li je moguće da taj menadžerski moment toliko odigra s obzirom da su skoro sve druge okolnosti iste? Slažem se da je to nekako čudno kada izgovorimo, to je stvarno tako. Grad Beograd još u vreme privremenog organa donio neke mere
koje su bile nepopularne možda u preduzećima za ljude koji rade u tim preduzećima, međutim koje su donele rezultate, mnoge stvari su se ukinule, sećamo se onih PR agencija, ugovora sa advokatima i tako dalje, raznih ugovora, ali pre svega domaćinskim ponašanjem. Mi smo kao management parking servisa se ponašali domaćinski, mi se ponašamo kao da je to naša kuća, jer to jeste naša kuća, mi živimo i radimo u njoj. Veliki deo vremena u toku dana provodimo tamo. Nekad više nego kod ove privatne kuće. Uvek više nego kući i prosto to je donelo rezultate. Mislimo da je to dobar pravac, jedini pravac, a to nam pokazuje neke druge stvari da sve to nije bilo slučajno. U prvom kvartalu, u prošle godine smo imali stvarno izvanredne rezultate, ali već u ovom prvom kvartalu ove godine mi imamo bolje rezultate nego prošle godine. Nadamo se da će ova godina, mi smo zacrtali 12,7% povećanje dobiti na kraju godine, nadam se da ćemo imati veću dobit od toga u odnosu na prošlu godinu koja je imala izvanredne rezultate. Da, vidim da se lestvica samo podiže i da su ambicije sve veće s obzirom kako napredujete u poslovanju. Kad smo kod doplatnih kazni, ono karata dnevnih u stvari. Karata. Dnevnih karata, da, pravilan izraz. Obično se pitamo šta sa ljudima koji imaju inostrane tablice ili imaju boravak u inostranstvu, odnosno prebivalište u inostranstvu, a ovde su samo na privremenom boravku. Koji su mehanizmi, kako ih sankcionišete za prekoračenje dozvoljenog vremena parkiranja? Pa ja ne bi to rekao da su to građani, ako pričamo o tim građanima, da su to građani koji su došli na privremeni boravak u Beograd od par dana ili da iskoriste godišnji odmor ili možda stranci turisti koji su došli, jer imamo konstantno povećanje broja turista u Beogradu. Ako pričamo o njima, mi smo njima omogućili da u našim korisničkim centrima mogu da kupe to. Radimo na tome da će najverovatnije u početkom sledeće godine, možda i ranije, uvešćemo da mogu to da kupuju na kioscima. To nam je neki plan za sledeću godinu vezano baš za turiste i za građane koji dođu na par dana u Beograd. Ovo su građani o kojima pričamo, koji su napravili oko 4 miliona eura duga. To su građani Beograda, građani Srbije, koji su zloupotrebljavali zakon. Znači, našli su rupu u zakonu da mi nemamo mogućnost da proverimo njihove tablice, ne možemo identitet da utvrdimo i oni su parkirali vozilo po ceo dan. Na taj način mi imamo tačne analize, preko 500 parking mesta dnevno je bilo zauzeto sa tim vozilima kojima mi nismo prosto mogli ništa. U dogovoru sa gradom, grad je donio jednu odluku gde smo mi počeli da postavljamo lisice, to je bio 1. april prošle godine i od tada se desilo ono što smo i mi želili da se desi. Oslobodili smo 500 parking mesta, u gradu sada imamo više parking mesta. Građani Beograda i građani Srbije koji se parkiraju u Beogradu nisu više građani drugog reda koji izmiruju svoje obaveze, neko drugi ne izmiruje. I preko 2500 takvih vozila smo blokirali i 95% do sada smo naplatili od tih blokiranih vozila. Što znači donelo velike rezultate, preko 1 milion eura smo naplatili i mi ćemo istrajati u tome do kraja. Važno je da smo uspostavili sistem, da smo uspostavili red i važno je da sve što radimo, radimo sistemski i sve što se radi sistemski donosi rezultat. Tako i ovo donelo rezultat. Mi danas imamo građane sa stranim tablicama, govorim, koji žive kod nas, koji redovno plaćaju svoje obaveze, jer prosto je nedopustivo da se tako ponašaju u gradu Beogradu. To nigde ne rade kada odu u inostranstvo, a i došli smo do toga da naši građani koji plaćaju redovno, koji koriste srpske i beogradske tablice, više nisu građani drugog reda i to je veoma važno. Apsolutno. I za kraj razgovora nekako sam namerno ostavila da to bude posljednje pitanje. Pominje se već par dana nešto što se zove đačko parking mesto. Mislim da našim gledalcima nije baš najjasnije o čemu pričamo, a zvuči onako pozitivno čim se pominju đaci. Ja bih pre svega rekao, ja ću vam pokazati pobednički crtež, ja bih pre svega rekao bravo prvaci, oni su pobedili u ovome. Ovo je pobednički rad, dečko se zove Sava, oni idu u školu Vlada Aksentijević. I oni su pobedili na likovnom konkursu koji je trajao 10 dana. U sve gradske institucije relevantne koje su trebale su bile u toj komisiji. Preko 600 radova smo dobili, što znači da su deca uzela učešće u ovome. I ozbiljno shvatile zadatak. Tako je. I bilo je komisiji verovatno veoma teško da izaberu najbolji rad. Šta smo dobili sa ovim? To je još jedan vid gde mi pokazujemo da želimo da znaju građani gde ide njihov novac od parkiranja. U zoniranom delu grada Beograda mi imamo 25 škola,
učešće uzelo svih 25 škola, tu smo dobili tih 600 crteža, odabrali smo tri najbolja i mi ćemo ispred svake te škole napraviti po jednom parking mestu koje ćemo zajedno sa tim istim đacima prvacima obeležiti. Postavit ćemo znači, horizontalnu i vertikalnu signalizaciju i kompletan prihod od tog parking mesta će ići sledeće godine, znači 1. juna, pošto je to akcija od godinu dana, meri se rezultat u prvi godinu dana, kompletan prihod od svakog tog parking mesta iće toj školi. Neće ići kroz novac, ići kroz donacije. Mi ćemo se dogovoriti sa školama šta je to što je njima šta je najpotrebnije od nastavnih sredstava i mi ćemo im to donirati. I to će biti akcija koja će se nastaviti u buduće. Znači ona je naslonjena na našu onu akciju već poznatu. Đaci vas mole usporite pored škole. I taj saobraćajni znak koji će stajati i koji će obeležiti to parking mesto, on će na neki način verovatno upozoriti još dodatno vozače da je to zona usporenog saobraćaja, da tu vozači trebaju da stanu. Jer mi radimo razne ankete i pratimo šta se dešava što se tiče bezbednosti. Znamo da postoji jedna ozbiljna tema, to je vršnjačko nasilje. To je tema koja je veoma teška tema, ali o toj temi treba sigurno razgovarati. Tema broj 2 je bezbednost dece u saobraćaju. I mi, kažem, pratimo ankete te i pokušavamo i mi da učestvujemo u svim tim stvarima da bi poboljšali život i kako dece, tako i građana i možda edukovali i nas starije kako treba se ponašamo u svim tim situacijama. Naglasio bi da na to parking mesto može da se parkira kogod hoće. Da upravo ću kao da poentiram, da kažem, da je to odvojeno parkiranje, naravno, samo prihod do te naplate. Prihod od toga ide školama i važno je reći, ako ima više slobodnih parking mesta, stanite baš na to parking mesto, ta deca su se potrudila, iscrtat će ta parking mesta i u narednim danima, nedeljama zajedno ćemo to raditi, pa ćete imati prilike da nas ispratite i u tom delu kada budemo crtali ta parking mesta. Da, sjajna ideja i lepo sam rekla, najbolja tema za kraj. Pozdravljamo akciju, naravno i ovu glavnu usporite pored škole, đaci vas mole, a i ovo đačko parking mesto. Nastavite u tom pravcu, nastavite u tom duhu, čini mi se da ćemo svi lakše da snosimo i troškove parkiranja i svega kada znamo upravo da ovako domaćinski i kvalitetno trošite ta sredstva. Naravno da hoćemo i time pokazujemo to još jedan način da parking servisu nije imperativ samo profit preuzeća, već na sve moguće načine mi ćemo se truditi da to vratimo građanima, da građani znaju šta plaćaju kada stanu na to parking mesto. Slažem se. Hvala vam što ste bili gosti emisije. Hvala što ste me pozvali. U nastavku servisne informacije i informacije o tome šta možete gledati kada ne gledate emisiju za Beograd, znači sve o ovim sjajnim emisijama i serijama koje se daju na našoj televiziji.